Kakav je danas položaj naših penzionera? Pa kakav je, mi smo iz Jamene oba dvojica, pa šta da vam kažem, penzioneri kao penzioneri uvijek nam je, znaš, nezgodno je prvo koji smo mi daleko, moraš ući da kod lekarima, ima i naš lekar radi, ali nije to, apoteka radi dva put, ne nedeljno, utorkom i petkom. Nemamo, jednostavno nema naroda, selo kao selo sređeno, to sve, ali je jako mali broj. Eto, ja sad baš pričam juče, nemaš ti izaći nigde sres čovjeka, nema nas. Jednostavno, jako, jako malo naroda. Jedni otišli su, jel, vani u inostranstvo, jedni su za posao u Šid, Mitrovce, Novi Sad i tako dalje. Glavno, zlo. Ko ima od prije bolje živi, ko nema, taj će živit kako može. Koliko ste vi dugo penzioner? Imao, Boga, od 70. I kolika je penzija? Da li ste čekaj, 2000, kad sam bio. Pa jesam, koliko sam zaradio, toliko dobio. Ja. Šta je drugo? Ne mora mi dati ono što nisam zaradio. Koliko sam plaćao radni staž, toliko sam dobio. Šta ste radili, gdje ste bili? Bio u Jameni kao pekar. Šta bi bilo rješenje da se malo penzije povećaju? Niko neće kazati da mu nije to. Da se ne povećaju, a kad se može, može, ako ne može. Nek se ide i ovako. Da vam kažem, nije baš nešto posebno. Zavisi. Neko. Na čeg se najviše zavite? Kolika su vaše primanja? Pa nisu velika, zato kažem. Ne. Koliko vam to podmiri troškove? Slavo Boga. Radio sam kao vozač teretnog kamiona. 36 godina radnog staža i 4 godine beneficije. 40 puni staž. Ali me je zakačilo onaj stari sistem. Oni 10 godina najbolji za penziju. Pa sam uspeo to. Jedino to što sam. Te godine, 2000. u novembru. Sa ovim što sam ja uspeo, zadovoljen sam. Ali sad je se malo daje penzije. Koliki su troškovi, za čega najviše od? Idete, obaveza. E, kako se kaže? Dažbine, kako? Da, imam puno, imam... Nije samo to za mene, ima nas više u kući. Koliko onda danas ima penzionera u selu? Pa, ne bih znao tačno reći koliko. Ja sam baš član penzionera, imam udruženje penzionera i penzioner, udruženje žena u stvari. Pa, šta ne znam, ne bih znao to koliko, tako da ima dosta. Samo mi kaže. Ali imate nekih aktivnosti eto, kao član udruženja? Pa imamo, kažem, eto baš išli su sinoć, idu naše udruženje žena je više angažovano, baš išli u Kukujevce, Ilince, sinoć, tako da i mi tako idemo, znaš kako gde, u Šidu, dolaze i kod nas pravimo te druženje, muzika i tako budemo, eto koliko nas ima iskupi, dođe naš, čak iz Bosne, iz Republike Srpske dolaze, i mi tamo idemo i tako. Što se tiče druženja penzionera je tu i lovačko društvo je to je isto dosta aktivno. A ostalo fudbalski klub je to je dosta nema. Nema omlade, nema ko da jedva se sakupe da igraju.